Zaista mi je drago što smo danas ovde u ovoj organizaciji u okviru Evropske nedelje sporta. Došli smo do ideje da danas realizujemo prvi put jednu ovakvu rekreativnu trku pod nazivom Pirot trči. Ovde zaista nije cilj rezultat i ko će prvi proći kroz cilj, već da što veći broj naših sugrađana trči, rekreira se, prosto druži i da mislim da smo svi večeras poslali jednu poruku da smo zaista grad sporta. Zaista mislim da je bilo večeras lepo i čast biti deo ovog događaja. Roditelji, deca, bake, deke, imali smo, što se kaže, od 7 do 77 godina, večeras svi su ovde učestvovali zajedno.